Dobro jutro. Dakle, listamo štampu, jesmo jutro pogledali naslovnice, a sada nećemo gledati naslovnicu, nego ćemo okrenuti s druge strane. Pričat ćemo o košarci, zato je tu naša Nevena Belić, jedina žena u sportskoj redakciji Radio Televizije Vojvodine. Tako je, dobro jutro, Belić. Drago mi što si tu, Nevena. Ovog puta stvarno sa dobrim razlogom posvećujemo se sportskim temama, ne moramo ništa drugo iz štampe izdvajati, a vidim da svi, Večernje novosti, Politika, sportski žurnal, tako kako. Sportski žurnal, naravno. Sportski žurnal, ili o čemu drugom piše? Pa, najveći deo je posvetio košarci, naslovna strana naravno poslednja i centralni deo naravno ima i unutra. Svakako da zavređuju tu pažnju koju dobijaju sada na evropskom prvenstvu, oni su to zaslužili i naravno kad su nas na neki način iznenadili prošle godine na svetskom prvenstvu. Ja sam to baš htjela da prokomentarišemo, mnogi su rekli, ovo je sada trenutak kada smo kao povratili poverenje u košarkaše, ti bi rekla još pre. Mislim da su oni to povratili prošle godine, ove godine su samo potvrdili da su s razlogom tu gde jesu i da su na neki način i favoriti za neku od medalja. To pokazuje iz utakmice u utakmicu, 7 pobjeda do sada bez greške. Neporaženi, to je taj izraz. Jeste, neporaženi, bez greške izabranici Aleksandra Đorđevića. Nadamo se da će tako i nastaviti. Ja sam baš juče, znaš kako na društvenim mrežama bude ti kao fazona, kako su određeni političari, ne bi sad stvarno citirala do kraja, ali izjave kao zašto naš najbolji košarkaš sedi na klupi. Baš kao sa Đorđevića, pošto ima tih fazona koji se odnose na određene političare koji su kao nedovoljno obavešteni, pa eto, meni je to nasmeo. Verovatno bi on u nekim trenucima uskočio, bar tako kažu treneri, da, bar tako kažu treneri da im je nekad bilo lakše na terenu nego kada oni trebaju da dirigoju kako će utakmica da teče. Dobro, ali kakvi su bili svi oni s kojima smo igrali? Koliko su nam Česi davali snažan otpor? Mi smo vodili sve vreme, ali nije baš bilo lako. Nismo baš vodili sve vreme. Na početku su Česi ti bili koji su imali stvar u svojim rukama. Imali su naši košarkaši dobru odbranu na početku, no napad nisu uspeli da realizuju i zato je bilo +7 u prvoj četvrtini, odnosno u prvom delu prve četvrtine. Ipak sve je to posle došlo na svoje. Krenuli su isto kao i protiv Finaca, malo stegnuto, na neki način rezervisano, kao da se nisu dovoljno opustili. Da li je to breme favorita uticalo? Verovatno da jeste, ali ipak pokazali su svoje pravo lice do kraja i u posljednjoj četvrtini dominirali na Česima, savladali Veselog koji im je bio preveliki zalog, da tako kažem, i koji im je zadavao mnogo muke. Ali da prvo pogledamo utiske naših košarkaša posle utakmice sa Češkom. Hajde, Nevena. U prvom poluvremenu smo ušli dosta nervozno. Oni su pokazali da su stvarno čvrsta ekipa, ali u nastavku iskoristili smo našu energiju pre svega i veru i na kraju zasluženo slavili. Konačno onako možemo kažu da odahnemo, jer stvarno mi smo ušli u polufinale, ali uopšte nemamo taj osjećaj. Nekako je mnogo loš ambijent generalno u hali, otkud znam. Najbitnije je da smo uspeli da pobedimo nezgodnog protivnika i da sada imamo šansu da se borimo, da probamo direktno da obezbedimo olimpijadu. Mislim imamo jednu dobru timsku snagu, da imamo jednu duboku klupu, imamo 12 spremnih igrača i to je snaga ove ekipe, jedno zajedništvo na terenu koje se vidi iz tog odnosa prema odbrani od prvog dana kad smo se sastali ove godine i prošle do sada. Idemo dalje, sigurni u neke svoje kvalitete. Idemo dalje. Nevena Belić i dalje sa nama, sportska novinarka RTV-a. Nevena, šta sa to dalje? Litvanija nas čeka. Idu dalje, Litvanija čeka. Su oni ozbiljni. Litvanija je juče igrala zaista neizvestan meč sa Italijom. Posle 40 minuta bilo je 79-79, igrali su na produžetke i tu su u suštini slomili Italiju. Možda na našu sreću, da tako kažem, s obzirom na to da smo mi već igrali sa Italijom i da smo ih pobedili, a postoji neka tradicija da ne možeš da pobediš istog protivnika dva puta na jednom prvenstvu. E sad, da li bismo mi prekinuli tu tradiciju ili ne, to će već vreme pokazati. Sad nećemo imati tu priliku. U svakom slučaju i selektor
Đorđević je rekao da to nema nikakve veze, da on ne veruje u to i da bi svakako pripremao svoj tim za pobedu. Čeka nas Litvanija, takođe je bila prva u svojoj grupi, no mislim da tek sada pokazuje svoje pravo lice na ovom evropskom šampionatu. Neće biti lako, a Miloš Teodosić, jedan od boljih u jučerašnjem meču, je rekao da će im verovatno biti lakše nego protiv Češke u četvrtfinalu. Sad su na korak do tog cilja koji su zacrtali, a to je da se plasiraju u finale i da obezbede vizu za Rio. Sjajno. Verujem da ima gledalaca koji negde veruju, možda to ni ne priznaju, da njihovo bodrenje i navijanje ima veze. I znaš, da kako, znaš kako kažemo kada zakažemo, kad naši reprezentativci izgube, delimično preuzemo na sebe tu krivicu. E sad možemo da preuzemo i zasluge, što da ne. Pa ćemo da vidimo kako su sinoć navijeli u novosadskim kafićima, jer bilo podrške, ja sam videla da je bilo organizovano kao poziva, pa je naša koleginica Lea se vratila, obišla kafiće. Sinoć na četvrtfinale Eurobasketa između Srbije i Češke završeno je pobedom naše reprezentacije rezultatom 89-75, a zbog te utakmice nekolicina kafića u Novom Sadu bila je puna navijača. Svaki meč sam ispratio do sada. I misliš da ćemo pobediti? Pa, nadam se. Nadam se. Što je toliko posebno u praćenju utakmice ovako iz lokala? Zašto ne pratiš od kuće? Pa, atmosfera zbog ima ljudi malo, pa drugačije kod kuće, dosadno je monotono. Prvi put. Otkud to? Pa zato što pratim kući. I kako ste onda rešili da danas ipak dođete ovdje? Nisam rešio, već sam se zatekao tu i da gledam ujedno. Zanima me, čisto mi šta će biti ovdje. I šta misli, će mi pobediti? Pa trebao bi. Eto, sedi nam se negde, pa kao ajde da gledam utakmicu. Jel navijate? Naravno. Bolja atmosfera, mogu da pratim s prijateljima i ne znam, osjećam se nekako kao da je to prava prilika da izađem napolje. Da li misliš da ćemo večeras pobediti? Trebalo bi. Po svemu sudeći bi trebalo. Bolja nam je atmosfera ovde i lepša mi je da gledam. A kakva je to atmosfera ovde? Pa ne znam, svi gledaju utakmice opuštenije i tako, to nemam pojma. Šta misliš da ćemo pobediti večeras? Hoćemo, naravno. 15 razlike. Iako nismo pobedili baš sa 15 poena razlike, svakako da smo se zaslužno plasirali u polufinale. Sudeći po vatrenim navijačima naše reprezentacije, ali i mišljenjima stručnjaka, osvajanje titule prvaka Evrope nije daleko od neostvarivog. Pa skoro 15 razlike. Za jedan je omašio, sigurno da će kafići, ja verujem, biti puni i sutra kada budemo igrali sa Litvanijom od 21 čas. A šta večera se gledamo? A večeras prava poslastica, Francuska, Španija, to je repriza sa prethodnog evropskog prvenstva, takođe su se sastali Francuzi i Španci. Francuzi su slavili i osvojili evropsko prvenstvo, Španija je bila bronzana, bez sumnje hteće Španci da se revanširaju svojim protivnicima koji su domaćini i za nijansu možda imaju prednost u večerašnjem polufinalu. Evo listam štampu, pa šuškam, zapravo ne vidim da pišu i o čemu drugom, makar večernje novosti, osim o košarci i eventualno fudbal. Najvažnije sporedno stvar. I tražim, ali ne mogu da nađem, nego gledam slučajan susret zapravo novinar večernjih novosti i grčkog centra Panajotisa, jo, ja sa tim nazivima, kaže niko kao Zvezda i Olimpijakos. Po suštini skroz neka priča koja nije inspirisana trenutnim dešavanjima. Ali hajde da nam kaže šta možemo još iz fudbala da pratimo. Sinoć su gledalci imali priliku da prate utakmice Lige šampiona. Svakako u centru pažnje bila utakmica Rome i Barcelone, završena je 1-1. E sad večeras za sve ljubitelje našeg fudbala i Partizana, ali naravno evropskog fudbala, Liga Evrope startuje večeras. Partizan igra protiv AZ Alkmara u Beogradu od 21:05. Svakako da će to pratiti oni koji više vole fudbal, pratiće fudbal, oni koji više vole košarku, pratiće košarku. A može jedno i drugo, na neki može jedno i drugo. Stoje kanali i menjanje. Ili dva televizora jedan pored drugog. Sigurno Srbija to radi. Za kraj, da li se u sportskom žurnalu videla i jednu vest koja se odnosi na žene u sportu? Ima. Ima. O čemu piše? Pisali su o atletičarke Meli Terzić, ona zajedno nastupa sa našim
Asminom Kolašincem na atletskom mitiku u Prijedoru. Ima još po koje vesti o gimnastičarkama. Da su ipak manje žene zastupljene. Mislim, nema šta da bude utisak. Možemo da napravimo sigurno neku analizu. Mnogo manje se piše o ženama. Možda ne mnogo manje, ali bi moglo mnogo više da se piše o njima. Mi se zaista trudimo, naša redakcija, da prati i ženski sport. Pa ti kao žena u sportskoj redakciji, ja uzela si na sebe sigurno taj zadatak i dobro je što tako. Tako je, i onaj više popularan i onaj manje popularan. Sjajno, Nevena, nastavi da se boriš na razne načine, izveštavaš o sportu, hvala što si izdvojila vreme, baš je prijelo ovo listanje štampe zajedno s ovom. Nevena, čemu.